Poštovani gledoci, dobar dan. Vi pratite još jedno izdanje emisije Kulturiška samo na kanalu televizije Kopernikus. Ja sam Snežana Ivanović, a vi na samom početku ove naše kulturne emisije imate priliku da gledate svečano otvaranje Mister House-a. Ostanite uz nas. Something got me started. You know that I will love you. Lately since we parted. Najveći regionalni festival kreativnosti Mikser otvara vrata svog centra za razvoj dizajna i inovativnosti u nedavnu adaptiranu industrijsku prostoriju firme Čeik u Sava Mali, istorijskom centru Beograda u Karađorđevoj 46. I ovako polako, ali sigurno, krećemo u susrete Mikseru ovogodišnjem 2013. godine. Evo, upravo se večeras nalazimo na pres koktelu u kome se svi radujemo. Pored mene je glavna i odgovorna osoba za čitav ovaj festival i da kažemo i ovo spajanje svih umetnosti zajedno i dizajna i svega lepog. E sad, ove godine Mikser će se svoje publici i da kažemo posetiocima predstaviti sa čim drugačijim od prethodnih godina? Pa, moram odmah da predočim jednu malu distinkciju odnosno na prošlu godinu. Naime, organizacija Mikser do sada je bila poznata po festivalu, međutim, mi večeras predstavljamo Mikser House, to je permanentna Mikser kuća. Festival je kraja maja i neka ideja da zapravo Mikser House tokom cele godine, ne samo na festivalu, dejstvuje. Znači, jednostavno nismo bili zadovoljni da imamo jednu nedelju dana tokom godine kada okupiramo Savu Malu, procenili smo da je bolje da radimo celu godinu. Tako da, ovo je neki sublimat, on će biti otvoren svaki dan, ovo zdanje. U njemu je onako, što kažu, the best of onoga što smo sada radili, a to je pre svega regionalni dizajn od Beča do Istanbula. Vi ovde imate preko 50 dizajnera koji se ovde predstavljaju, ne samo kao izložbeni eksponati, ovo je pre svega i komercijalna izložba, odnosno prodajna izložba, neka ideja da sve ono čime se bavimo, čemu sanjamo, to je kreativa, bude prepoznati od privrede kao i ekonomski faktor i to se ne stidimo da kažemo naprotiv. Kao budući centar Mikser festivala koji će se krajem maja odvijati na preko 100 lokacija na području Sava Male, novo otvoreni Mikser House će i preko godine biti nezaobilazna adresa na kulturnoj mapi grada. Ideja prošlogodišnjeg Miksera kada se preseli u ovaj deo Beograda bila je da zaživi Sava Mala. Da li ste uspeli da ostvarite svoj cilj? E, to je super pitanje. Ja mislim da jesmo, jer osim ovog prostora, mi i pre festivala radimo na jednom ozbiljnom inženjeringu, a to je dovođenje što kvalitetnih ljudi u Sava Malu. Tako da mi prošle godine imamo 6 novih prostora koji su otvoreni za Mikser festival, a od tada ja više ne mogu da ih nabrojim i ne mogu da ispratim brzinu s kojom se ljudi pojavljaju, neki značajni, kreativni, dobri ljudi u ovom kvartu. Tako da ćemo nastaviti sa tim dejstvovanjem i tim regrutovanjem najboljeg od Srbije i uveren sam da Sava Mala možda već za 6 meseci ili nakon našeg festivala, ali ćemo ove godine sigurno ponoviti tu vrstu regrutacije, zatvorit ćemo ulice, pozvat ćemo sve te ljude da nam se pridruže i to je neka, kako bih rekao, onako neko grupisanje neke kritične mase koje čak sutra može biti i neki pilot projekat i za veću teritoriju. Dakle, evo, Srbija ima snagu, ima šansu. Ja moram kažem da nama dolazi puno stranaca ovde, da se dive u ovom prostoru, iako još nije ni otvoren, i da ćemo sigurno nastaviti u tom smislu, pogotovo na festivalu koji počne 28. maja, kada će biti jako puno turista ovde. I truly know that I need you. Yes, I do, because I give it all up for you. I give it all up for you. I give it all up for you. Mikser festival kao vrhunac kreativnosti u toku godine će zaista predstavljati sve ono što je radio za tih nekoliko dana u svom Mikser House-u. Thank you.
A sada sledi jedan ekskluzivni intervju, i to ne sa bilo kim, već sa skorašnjom dobitnicom nagrade Žanka Stokić. Dakle, imala sam priliku da razgovaram sa Ljiljanom Stjepanović. A evo i o čemu. Ovogodišnja dobitnica nagrade je Žanka Stokić, Ljiljana Stjepanović, prvi put se pred TV kamerama našla sa svega 16 godina. Publika u prepunoj sali uoči dodele ove nagrade videla je tu njenu rolu iz muzikanata, a onda su se ređali inserti iz mnogih poznatih pozorišnih, televizijskih i filmskih ostvarenja tokom bogate višedecenijske karijere. Prvo da vam čestitam na nagradi koja je samo pre nekoliko dana uručena vašoj malenkosti u Narodnom pozorištu. Divan događaj, emotivan, zaslužan, puno, da kažemo, tih emotivnih, lepih reči. E sad, put do nagrade Žanka Stokić, to je jedna od najvećih priznanja za glumicu. Kakav je bio? Je bio trnovit? Je bio gladak? Je bio onako pomešan? Dakle, jako dugo sam na sceni i uopšte u medijima. Volim svoj posao i sa puno ljubavi ga radim i dan danas, bez obzira što sam u penziji. I pošteno, posvećeno, iako je to neko primetio, onda je imalo smisla sve i raditi. Tako da nije bilo lako, u smislu da nije se išlo glatko, ali ja nisam bila nikad nešto preterano ambiciozna, prosto sam smatrala ako to što ja radim vredi, da će to neko primetiti, ako niko drugi od kritike, ono, bar publika, a publika je za mene najveća nagrada i njihov aplauz. I zaista imate, da kažemo, tu neku notu kao glumica, dramski umetnik, kada igrate, da vi to sve tako lako, da to sve vama tako u vama, da vi to tako lako, bez trema, da se svaki lik koji igrate zapravo to vi. E sad, je li to taj dar ili je to, da kažemo, da ste radili na tome? Kako se uopšte dolazi do tolike prirodnosti, takvog verovanja publike u vas, u svaki lik koji igrate? Da, vi pre svega morate da verujete u to što radite i morate s ljubavlju to da radite. Ja to govorim i mladim kolegama, da ja sam stara škola, naravno, ja sam po Stanislavskom još učila kod Bate Miladinovića u dečjoj radio grupi, ali smatram da je to jedini put do pravljenja pravog lika. Sve iz sebe, krasti svoje neke osobine iz okoline, od drugih ljudi, i ako to sve prođe kroz vas, kroz vašu dušu, onda i ako je to iskreno, onda to publika zna da nagradi, onda je to pravo. Odlični ste na televiziji, na sceni, serije, filmovi. Sad, više vas možda vezuju za, da kažemo, glumicu koja je vezana za komediju, zato što imate taj neverovatni dar da zasmejete publiku, pritom vaše matično pozorište je zapravo pozorište koje se bavi mjuziklom, jedino kod nas. Šta je vama najdraže? Pa ja volim sve žanrove i ne volim kad me neko stavlja u fah. Prosto sticajem okolnosti sam došla u komedijsko pozorište koje je tad kad sam ja došla početkom 76. godine se bavilo komedijom i operetom. Tad još nije postojao mjuzikl. I meni je to bilo jako zanimljivo, bez obzira što sam diplomirala sa Lady Macbeth i uglavnom moja profesorka Ognjenka Milićević je smatrala da ja treba da radim u nekom dramskom velikom teatru. Meni se ovo sve dopalo, ja sam bila njihov stipendista i meni se to jako dopalo i prosto je to bilo nešto što niko nije od mene očekivao na akademiji i baš zato je meni to bio izazov. Još kad je i mjuzikl proradio i kad su otkrili da ja mogu i da pevam, onda je to tim veće zadovoljstvo bilo. S tim što, naravno, radila sam ja i dramske predstave sa strane i neke drame, naravno, i na televiziji i tako da, ali u pravu ste da ljudi uvek od mene očekuju da ja sad nešto, da kažem nešto smešno, prosto, jer tako me doživljavaju i pošto sam igrala i u serijama, uglavnom neke karakterne, komične likove, sve do Selo Gorija Baba sa Češlja, gde sam u stvari pokazala da ja nisam samo to, nego mogu i nešto drugo da radim. Tu sam stvarno posebno uživala. Ljiljana Stjepanović je rođena 1952. godine u Beogradu. Diplomirala je glumu na FDU. Prvakinja je pozorište na Terazijama i igrala je u mnogobrojnim televizijskim formatima, kao što su Bolji život, Selo Gori, a Baba se Češlja i još mnogi, mnogi drugi.
Poštovani gledoci, pa ne budite tužni. Znam da smo došli do samog kraja emisije Kulturiška. Ali ja, Snežana Nene Ivanović, već za koji dan krećem po Beogradu i Srbiji da prikupljam kulturne priloge baš za vas. A vi umeđu vremenu slobodno možete da napišete na našu dobro poznatu e-mail adresu kulturiska@tvkcn.net. Slobodno napišite vaše predloge, pohvale, a i primedbe. Do tada ja vas pozdravljam i pozivam da ostanete na našem kanalu Televizije Kopernikus. Prijatno!